Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33 po prvi put. Sa mnom danas gost sa kojim sam odavno želeo da pričam. Imali smo neke inicijalne dogovore, pa možda pre godinu i po dve. Nismo uspjeli se dogovoriti, moj gost ima puno obaveza. U svakom slučaju, danas sa nama savremeni umetnik, vizuelni umetnik, par excellence umetnik, ja bih rekao... Prosto umetnik. Prosto umetnik, gospodin Uroš Đurić. Uroše, dobrodošli. Dobar dan, bolje te našao. Bolje vas našao. Bolje vas našao. Uroše, vi ste savremeni umetnik koji meni uvek privlačio pažnju. Bili ste među vremenu, mislim, ajde na stranu vaše mnoge izložbe i tako dalje, jedna fina, lepa, rekao bih glumačka karijera, u najboljoj komediji možda koji ikada snimljena u Srbiji. Jedno je od najboljih. Međutim, šta mi je interesantno? Vaš pogled na savremenu kulturu danas i kontekst Srbije u okviru te savremene kulture. Da. Pa to je dosta kompleksno pitanje. Mislim, to je pitanje koje može se razmatra da osvoje celu emisiju da ne postavite više nijedno drugo. Ali, ukratko, probat ću da sumiram. Savremena umetnost, savremena kultura u Srbiji je prisutna. U nemalom broju segmenta ima zaista vrlo visoke domete, u nekima čak i najviše. Ali ono što je generalno problem savremene kulture u Srbiji je jedna gotovo nepropustljivost u nekim širim društvenim okvirima. Zbog čega dolazi do toga i zašto je uopšte orijentacija pre svega vodećih društvenih narativa koji su ili izrazito orijentisani ka tom nekom političkom životu koji je neprekidno u turbulencijama već 30 i više godina, ako uzmemo čak vreme negde od 82. od te neke prve velike krize u Jugoslaviji, kad su i počele da te sve promene koje nas se tiču i do dana današnjeg, pa do ovih vremena posljednjih, jel, imamo generalno problem orijentacije vodećih, ovo što se reći, državnih slojeva ili vladajućih slojeva ka tome kako će tu savremenu kulturu tretirati. Jel? I ona je prepuštena jednoj stihiji, jednoj samoinicijativi aktera pre svega, koji bez obzira na društvene okolnosti i na gotovo potpuno nevidljivost, ako ne baš nevidljivost, ali svakako marginalizovanost u svakom smislu, uspevaju da stvore neke sobstvene okvire samoodrživosti onoliko koliko je to uopšte moguće, zato što u savremenoj kulturi se više ne pojavljuje već jako dugo novac kao faktor, kao nešto što bi privuklo, kako bih rekao, nove generacije da nekako spremnije uđu u takvu jednu oblast i da joj se prepuste. Jer znate šta, kultura, to znamo još iz vremena prosvetiteljstva u Srbiji u 18. veku, je ključna za oblikovanje identiteta jedne sredine. Da ne kažem nacije čak. Jer bez toga zapravo vi nemate čime da parirate, čime vi možete realno da parirate. Nažalost, kod nas je samo sport dobio tu vrstu, kako bih rekao, jednog posebnog statusa, zato što je on lukrativan i brzo naplativ i sve se odvija dok traje karijera onoga koji je u žiži. Ta neka vrsta instantnosti je kod nas u ovom trenutku najprobitačnije, jel da? Kultura traži jednu drugu vrstu negovanja, jel da? Kultura dolazi kao termin uopšte iz poljoprivrede, iz agrikulture.
radi se o negovanju, o negovanju određenih kultura, koje su nam pomogle da preživimo, da se manemo, lovačko sakupljačkog načina života i da mi počnemo da oblikujemo, da kultivišemo svoju stvarnost. I to je prvo krenulo u poljoprivredi, a onda je krenulo uopšte u jednom višem smislu, to znamo još iz doba pećinskih ljudi, je li tako? Ono što je nama ostalo kao trago njima su upravo ono što mi danas vidimo kao deo kulture. Tako da to je ono što je trajno. I sad, ono što jako zabrinjava, to je jedan opšti trend neprosvećenosti u ovom društvu i to je nešto čime upravo vladajuće garniture trebaju da se pozabave ozbiljno. Ali pitanje je sad opet vizija, da ko tu šta odlučuje o čemu i šta neko vidi da je kultura. I tu imamo ozbiljne promaše, ozbiljne faulove, počeo od načina na koji se utelovljuje nova spomenička praksa u javnom prostoru, pa do načina na koji se, recimo, uređuju gradovi, pa da ne širim dalje. To je sada trenutak, jel da? Trenutak globalne svesti koja je redukovana na proste činioce i tu uglavnom su prednosti ona društva, da ne kažem, zemlje ili nacije koje su nosioci civilizacijskog poretka. I mi možemo samo da vidimo na koji način u ovom trenutku možemo štiteći neki naš interes i ideju o razvoju, o sobstvenom biću, o postojanju u okvirima u kojima smo sve to radili do današnjih dana, skupimo u jedno jasan profilisan identitet, a tu upravo bez kulture i jednog drugačijeg poimanja istorije, istorijskih iskustava, teško da ćemo moći napraviti ozbiljan iskorak. I to je sad opet jedna kompleksna stvar. Tu kulturu krajem 18. početkom 19. veka su uglavnom finansirali srpski trgovci u Ugarskoj koji su se, da to kažem, podigli. Bez novca je to nemoguća misija. Mislim, to pogotovo oni koji su danas nosioci kapitala u Srbiji bi morali da osveste. A mislim da nikada neprosvećenija ili, da tako kažem, narodno, namerno neću kažem nacionalno, baš narodno dezorijentisana klika nije upravljala ovdašnjom privredom i ekonomijom. Su ljudi zaista, nažalost, dosta skučenih pogleda, ali to nije nešto što se ne može izmeniti. To je sad opet pitanje jedne opšte društvene orijentacije. To bi neki bio moj uvod o tome što si me pitao, dosta široko. Rekao sam će biti kratko, ali znaš kako jedna stvar povezuje drugu, otvara. To su razna pitanja koje mene tište, a nisu deo korpusa savremene umetnosti. Mislim da je savremena umetnost kao jedan vrh ledenog brega zapravo ne može bez rešavanja jednog šireg društvenog okvira njenog delovanja. Ali vidite, Uroš, šta je meni interesantno? Dakle, nezavisni savremeni umetnici trenutno imaju veliki problem i mnogi od njih javno iskazuju svoje nezadovoljstvo apropo trenda koji oni nazivaju, koji se već onako prilično utvrdio, cancel culture. Dakle, ukidanje kulture. Da, šta po vama tačno znači taj trend ukidanja kulture, koliko je on detrimentalan za kulturu uopšte, a pogotovo za savremenu kulturu, jer jeli imamo generacije nove koje stasavaju uz savremene umetnike. Ja, koliko se ja razumijem, pojam cancel culture više se radi o kulturi otkazivanja, da kažem, koja je opet jedna specifična
pozicija ograničavanja slobodnog govora ili slobodnog delovanja u situacijama u kojima se danas u najširem mogućem polju mogu bacati optužnice po svim mogućim merilima od napastovanja žena do maltretiranja na poslu, pa do iznošenja stavova koji mogu biti problematični. Sad, veliko je pitanje na koji način funkcioniše društvo slobodnih ljudi, slobodnog govora. Dosta toga je vrlo problematično u današnjem svetu. Ponekada se razne ideje koje su služile podizanju svesti i istinskoj borbi za ravnopravnost potlačenih grupacija, marginalizovanih, eksploatisanih, pretvorilo u borbu za dominaciju. I to sada već uzima maha poprilično dugo i pitanje je šta to zapravo donosi svima. Ja kao neko ko je rastao u vreme kada je većina tih libertarskih pokreta počeo od 60-ih preko 70-ih zaista osvajala slobode u jedno duboko tradicionalistički i to iskrivljeno tradicionalistički koncipirano društvo je dovelo do toga da se sada upravo kroz te pokrete koji su dosegli punu ravnopravnost u svetu, odjednom formira jedna vrsta novog konzervativizma, da tako kažem, jedna vrsta dosta iskrivljenog, da ne kažem izobličenog konzervativizma, koji nije onaj stari koncepcijski konzervativizam, već se radi o jednoj, da kažem, novoj ideologiji gde se stvara jedan novi konzervativni model prema kojem svaki drugi govor postaje pretnja ili postaje nedoličan, ili postaje sve ono gde su bili oni koji su do pre 40 godina bili u toj istoj poziciji. I sada postoji jedna vrsta inverzije. Mislim, ta bitka se odigrava pre svega na polju politike, ali ona duboko utiče na promenu jednog kulturnog modela, jednog modela, načina razumevanja šta su uopšte standardi oko kojih smo napravili neki društveni ugovor, da tako kažem. Dogovorili smo se da je to sada jedna oslobođena civilizacija, oslobođena predrasuda, oslobođena navodno demagogije, ali istovremeno dešava se, to su sve paralelni procesi, dešava se da svaki govor koji pokušao da preispita bilo koji od vodećih standarda upada upravo u kategorizaciju cancel kulture. Ono što je meni fascinantno u toj kulturi otkazivanja je da je dovoljna samo optužba. I to je ono što je fascinantno. Znači, vi ste samim tim što ste optuženi već faktički osuđeni. To se ne pamti gotovo još od vremena inkvizicije. Ali su današnje metode daleko suptilnije. Ne spalete na lomači. Ne, ali vam praktički na svaki način sprečavaju dalji upliv u javnom prostoru. I sada to je sad jedna dosta bizarna situacija.
nekadašnje marginalne grupe koje nisu mogli da budu deo javnog prostora su sada deo mainstreama, a svi oni koji su dojuče bili upravo deo mainstreama postaju marginalizovani i to upravo na taj način da im se uopšte ne dopuste da budu. To je sada, mislim, jako problematično. Pitanje je zaista šta je tu stvarno oslobađajući, da li smo mi spremni uopšte više da vodimo dijaloge. Mislim, meni je bilo fascinantno kako su mediji poklapali bilo koga koji uopšte hteo da postavi dublje pitanje oko razumevanja situacije na samom početku rata u Ukrajini. Te situacije su bile do te mere crno-bele da su čak i Čomsko, koji je pokušao da da neku dublju vizuru i uvidu u pred, da ih tako zovem, predistražne radnje, dok nije to sve došlo do trenutka u kome faktički povratka nema. To je bilo tako preklapanje, to je bilo ono klasično, kako bih rekao, prelivanje, gde vi onoga ko pokušava da kaže nešto, vi ga prekidate ili prelivate u govoru. Evo čak, i ti ja sada da se ne slažemo, a bit će situacija da se ne slažemo oko različitih stvari, verujem da ti vi, izvinim, stalno, pošto se znamo i privatno, da vi krenete sada da preplavljujete moj govor time da biste dokazali svoju tvrdnju. I, dakle, ti standardi postaju jako, kako bih rekao, fluidni. Od situacije do situacije, deklarativno, mi se zalažemo za slobode. I usvojili smo najšire moguće slobode kao nikada pre u civilizaciji, što isto nije tačno. Mislim, ako razumemo kako izgledala predhrišćanska civilizacija, te slobode su bile vrlo prisutne, nisu se čak ni postavile kao pitanje. Vidimo ih čak i na grčkim vazama, vidimo ih na freskama u Pompeji. Tako da nije to da baš prvi put. Ali je interesantno da je taj govor postao, kako kažem, isti onaj govor koji pamtimo iz istorijskih knjiga, o tim dominantnim narativima u suštinski zatvorenim društvima. I onda se postavlja pitanje kakav je o sistem. Ja ne bih smela da govorim kao što se obično svi bacaju s tim nekim terminima koji pripadaju prošlosti. Se gađaju svi, te ovi su fašisti, oni su fašisti, ovi su antifašisti. Ja to ne, to su sad neki hibridni sistemi koje jako, i hibridne ideologije koje jako teško tim starim terminima tek tako, kako bih rekao, etiketirati. Znaš, imam utisak kao da su generalno oni koji se bave fenomenima današnjice u nekoliko lenji. Potrebno je... Možda su ruše namerno lenji? Potrebno je... Ne vrem. Potrebno je da nađemo novu terminologiju za nove fenomene. Jer ovo je jedan, kako bih rekao, to je jedna opšta nepreglednost u idejama i u stavovima koji su često neretko i kontradiktorni. Ti recimo imaš danas nastupe raznih desničarskih partija, pogotovo na zapadu, AFD-a u Nemačkoj, ili u Francuskoj ili drugde, gde se direktno usvajaju rešenje i modeli koji pripadaju opusu socijalizma. I to sad fascinantno, gde ti danas imaš upravo
protodesnicu koja nastupa sa pozicija nekadašnjih socijalista. I to je potpuno fascinantno. I sad, kako to? To je toliko kontradiktorno da je potpuno ali nenormalno. Ove ali ove nastupaju sa pozicija Idi Amina. Ko? Sa pozicija liberaš... liberali, da. Oni sa pozicija potpunog totalitarizma. Dobro, mislim da je teško praviti takve jednostavne analogije, ipak se radi o sistemima koji su bili pre 40 ili 50 godina, ili pre 70 ili 100. Današnja situacija je jedan amalgam svega i svačega i jako je teško sada uopšte uklopiti se u bilo što. Mislim, generalno bi se to moglo nazvati nekom dosta površnom, pa čak u negativnom smislu i populističkom eksploatacijom različitih ideoloških okvira prema trenutnoj nameni. Da? I mislim da se tu ne preza previše oko toga da li to pripada levom ili desnom korpusu, nego da li određena ideja može da ima sprovodivost u današnjem populaciji globalne svetskoj koja je manje više površna. Oni se ne sećaju niti znaju šta je bio drugi svetski rat, a kamoli šta je bilo 90-ih. To je sad jedno potpuno novo stanje u kome se, da kažem, dešava možda prvi put da se sadašnje generacije i način na koji formiraju mišljenje uopšte ne naslanja na ono što je bilo svaku generaciju pre njih ili dve, tri, kamoli. Istina. I, znaš, ja i kada sam pripadao toj nekoj generaciji koja je stasala 60-70, ja sam bio vrlo svestan onoga što su bili generacijska opredeljenja mojih roditelja ili babe i dede, pa čak i iz otprilike imali smo, bar većina nas koji smo imali razvijenu neku društvenu svest, a mogu ti reći dobar deo nas jeste imao, ali to bio prosto neki uslov bez kog se ne može u tadašnjem društvenom poretku, insistiralo se na tome, mi smo dosta bili svesni procesa. Mislim, to danas više nije aktualno. Znaš, ja sam mogao recimo da razumem kada bi stavili stari telefon iz 19. veka kako mu funkcioniše. Zato što smo mi bili društvo mehanike. Ti danas kada doneseš telefon iz 80. godine iskrin klincima, oni uopšte ne znaju šta je to. Oni prepoznaju nešto, ali nemaju uopšte ideje. Znaš, kao imaš neki brčani koji se tu okreće, nešto sa neke žice. A kao, da, sad su naučili kako gramofon, pošto su vela ploče opet aktualno, naučili su kako gramofon funkcioniše. Ali to su sve za njih potpuno, kako ti kažem, nema velike razlike između toga, recimo, pećinskih ljudi. Ti, na primjer, gledaš, to sam negdje, ja mislim, već i pričao o tome davno, kao analogiju, jedan film koji ja sam tada već bio u godinima, sam 26-27 godina, kada je izašao Divlje srce, Wild at Heart, Davida Lynch. To je pred sam rat u Jugoslaviji 1991. godine. Sećam se sada, Nicolas Cage dolazi sa svojom ženskom u taj neki američki gradić, gde treba da se vidi sa nekim. Dakle, on zaustavlja kola, izlazi iz kola, dolazi do telefonske govornice, onda vadi ovaj coin, jel da, kao novčić, sitniš, jel da, diže slušalicu, ubaci, to su sve radnje koje ti ja znam, ubaci unutra, onda okreće nekom računiku, on se čuje s nekim da bi uopšte mogao da vidi da li taj neko tu, da li ga čeka i da li može da... Pazi, to je jedna radnja koja je potpuno arhaična sada, a taj film je 1991. godine bio ultramodern, on je bio toliko modern da on i dan danas, kada gledaš neke vizualne aspekte tog filma, to je ono... Nisi mogao da... Nisi mogao, a recimo ta jedna... Nema kompjutera u filmu celom. Ne postoji kompjuter. A govori o tadašnjem trenutku, o sadašnjem trenutku. Ti u Trainspottingu nemaš kompjutere.
Ti to ikad palo na pamet? Da, u Trainspottingu nema, ni u train, čini mi se da ni u Trainspotting 2 nema kompjutera uopšte. Možda, ne. Ne, u dvojici, ali u Trainspottingu 1 koji je ultra tehno, nemaš kompjuter, nemaš mobilni telefon. Pa mislim, nema kompjutera u filmu Ajkula koji je proglašen za Bruce Spielberg, onoj prvoj. Ma dobro, ali nemaš komp, mislim, u njihovom svakodnevnom životu koji oni snimaju, to je 95. ili 6. godina. Ne postoji. Ti kapiraš koliko je ovaj svet mlad i gde je on otišao i kojom brzinom je otišao. I mi sad treba da pričamo ovde ti ja o fenomenima jedne civilizacije koja nije stigla još idejno da dobaci tamo gde je tehnologija već otišla. Bravo. Kako to, kako time ovladati? Uroše, sad mi je krenulo da se mota po glavi jedan od najdražih filmova u kome nema kompjutera, apsolutno sam uživao i posle sam ga gledao još nekoliko puta, sav taj džez. A nema. Dobro, to su 80-ih, da kažem. Ja ti pričamo o vremenu sa kojima ti možeš da se poistovetiš kao da je bilo juče, znaš, ona priča, kao da je bilo juče. A to su eoni između nas, znaš, to je između današnjeg života. Sad zamisli, seti se sebe, ja sećam se, znaš, čak i taj Windows 98-ice je još uvijek imao, iako je to bio digitalan, bio je veza nekako za analogni svet, on je bio neka vrsta digitalnog produžetka onoga što se dešavalo u analognom svetu. Sad je analogni svet gotovo potpuno izbrisan. Ti imaš novu stvarnost koja se zaista odražava na tvoj život kao da je stvarnost. Ti imaš potpuno nove profesije, ti imaš nove, kako bih rekao, komunikacione navike, ti imaš sada generacije 20-godišnjaka koji su u tom svetu rodili i odrasli. I između nas zjapi nestvarna praznina. Ja zaista imam dosta čudan odnos prema svemu tome, jer ako počnem da pričam o nečemu što je moje životno iskustvo, pitam se da li oni uopšte mogu da razume o čemu ja pričam, ja kao da dolazim iz nekog vremeplova, a i dalje sam njihov savremenik, pritom još uvek vitalan, znaš, a imam utisak kao da sam izumrla vrsta, znaš, to je sad jako čudno, znaš, da li mi kada pričamo istim jezikom i pričamo istim stvarima, čak da smo iz iste struke, uopšte razumemo kontekst jednih drugih. Ja vidim i dalje kada pričam sa nekim inteligentnim 20-godišnjakom, nekoga iz perspektive svog vremena, a on mene vidi iz perspektive svog vremena i pitanje je sada, tolika je esencijalna i ogromna razlika između te dve perspektive. Znači, sa lakoće mogu da pričam sa generacijom moga dede ili sa generacijom moga oca, a sad više nisam siguran. Ja zbunjen sam, a da ne pričam o tome šta su globalni trendovi, šta se uopšte dešava, na koji način je uopšte bilo ko svestan toga da ovi trendovi, ove situacije u kojima se nalazimo i mi kao društvo i globalni svet nisu od juče. Nisu od... Znači, one su samo digitalna verzija nečega što se dešava već gotovo 200 i nešto godina, maltene od pojave Napoleona. Ja sam jednom u zezanju rekao, ali mislim sam bio u pravu da prvo smo ukinuli domete oktobarske revolucije, sad idemo na ukidanje dometa francuske božanske revolucije. Uroše, samo da se vratim ovaj na sekund. Najlepše u celoj priči, to je ono što mi je apsolutno najviše privuklo pažnju, je ova tehnološka razvijenost, tehnološka razvijenost koja napreduje i preliva se preko čoveka koji uopšte nije dorastao njoj. Ni moralno, ni duhovno, ni intelektualno. To je moj stav. Teško je tako generalizovati. Znam. Ti to kompleksnije razvučeš, zato i volim sa tobom da pričam, zato sam te i pozvao danas da budeš gost, ali vidi ovako. Da li se, idemo na vama, vama čini, da ove nove generacije definitivno deluju površnije nego od nas u
te ili ne? Ne. Okay. Ne, ne bih smeo to da nazovem površnošću u onom klasičnom smislu. Dobro. Da je u pitanju neadekvatnost ili nepotpunost. Mislim da su oni u ovom svetu kakav im je pružen zaokruženi. Mislim da u njemu nisu površni. Ja sam recimo u tom svetu poprilično površan, imam otpor da stalno učim nove stvari, prosto me zamara, ali njima to ide sa lagoćom. E sad, to dubinsko razmatranje, pitanje onoga pre svega na koji način je koncipirano obrazovanje. Da li obrazovanje pospešuje tu navodnu površnost? Jel? Mislim, to je površnost, ajde da kažemo, površnost za, za dubinsko razumevanje stvarnosti, ako si na to misli. Na to se misli. Da. Za to je potrebno da samo obrazovanje pospešuje jedan određen vid shvatanja sveta. Mi smo imali i bili smo u ono vreme još uvijek deo jednog socijalističkog pedagoškog sistema u kome je razvijanje društvene svesti bio uslov bez kog se ne može. To je bilo jednostavno opredeljenje vladajuće elite, jel, da jednog sistema koji se upravo zbog toga izvao socijalistički, jel, društvo, pa onda pojedinac. U kapitalizmu je to drugačije, naprotiv, što si manje upućen u društvene tokove kontekste, što si manje društveno osvešćen, to ćeš biti bolji, kako se to kaže, bolji i pogodniji za eksploataciju. Tako je, za tu jednu dosta ogoljenu eksploataciju. E sad, da bi ti razumeo da je ta eksploatacija ogoljena, ti bi upravo morao da imaš razvijenu društvenu svest. A ona izostaje. Zašto izostaje? Zato što si ti sve vreme već u samom školskom sistemu, to sam primetio dok je moja ćerka išla u školu, koncipirao pedagogiju ovdje u Srbiji, a verovatno tako i drugde, na neprekidnom međusobnom takmičenju. Znači, ti tamo nisi neko ko u okviru razreda pokušao da sprovede jednu ideju o zajedništvu, već upravo o individualnim karakteristikama. Jel? I ti sad imaš jedan veliki problem u tako koncipiranom sistemu u kome empatija izostaje, jel? Zato se sve ovo na neki način i dešava, način koji se dešava poslije 20-ak i nešto godina. Kod nas jeste da prednost u takvom sistemu uvek imaju oni klinci koji su iz nekog razloga više zainteresovani za određen predmet i otprilike već se prelazi na sledeću lekciju kad oni savladaju, a ove ostale kao koga briga. Odlično, ja, odlično. Ja sam gledao, to za mene je to bilo šokantno. Prvo zato što su i sami profani loše plaćeni. Velika većina njih nije prošla ono što sam ja prošao da bi mogao da predajem. Dakle, nisu imali ni pedagogiju, ni metodiku na svojim fakultetima. Znači, ti ako želiš da predaš, ti prosto moraš da prođeš kroz neke elementarne stvari, jel da? Zato su obično profani matematike najsuroviji, jer oni nikad nisu prošli tu vrstu drila. Još kad imaš orijentaciju društva koje je sve vreme isključivo takmičarska, ko nosi boje se, ko nosi bolje kole, znači se ovako najprizemnije, ti imaš upravo to, ti imaš jedan šum u društvu gde niko ne može shvatiti zapravo šta se dešava. Ti imaš potpuno ukidanje bilo kakve ideje o
kako bih rekao, o društvenom interesu koji je izvan interesa kapitala, profita, ja, sve vreme svaka ideja koja pokušava da ide ka tome da se zaštiti neki društveni interes, pre svega tog takozvanog običnog naroda koji čini većinu, nikako ne prolazi. Ali imaš sada isto ovaj slučaj u poslednje vreme sa bolovanjem, koji je najočigledniji primjer. Te bitke o tome da li će lekar moći da prepiše, kako je to poniženje lekara, tek bolovanje 15 ili 30 dana umesto do sadašnje 40. Pa će da se sastaje komisija, pazi komisija, da odlučuje o bolovanju svakoga kome je ono potrebno za duže od 15 ili 30 dana, a onda je prvi među nama čak osuo paljbu na ljude tog tipa, kaže, pa da, mi znamo tamo negde u Boru ili već ne znam gde, kada dođe vreme za berbu malina, oni uzmu bolovanje koje plaćaju, pa im onda država plaća bolovanje, a oni idu da beru maline. Ti se ovako... I ti ne možda mu kažeš da li svega toga ne bi bilo da su oni odlično plaćeni za svoj posao. Niko normalan neće raditi dva posla. Znaš, jasno će se opredeliti ili, i pritom nisu svi taj slučaj, da ti sada, mi stalno radimo, ali to je svetski trend, mi stalno radimo prema ekstremnom slučaju, uspostavimo standarde za sve ostale. Jel tako? Pa smo tako počeli da maltretiramo ljude kad ulaze u avion, jel, da kao da nikad ranije nije bilo terorizma. Terorizma je bilo od kad i avione, mislim, to su radili, ali sad odjedno, znaš, tako, znaš, to je jedan metod vladavine da se ljudi u stvari drže počinjenim. Ali to počinje to još od škole. Ja sam onda u jednom trenutku, sad, znaš, mi možemo pričati o Orbanu, što god hoćeš, mislim, ali činjenica je da, recimo, kako izgleda u odnosu na srpske nacionaliste, mađarske nacionaliste. Mađarski nacionalista, kada dođe na vlast kao nacionalista, on se potrudi i otpiše sve tugove mađarske. I sad ti možda kažeš, da, on je užas, on je ovo, on je ono. A ne, meni je simpatičan. Meni on nije simpatičan, ali za mene je činjenica da je on uradio ono što nacionalista želi da uradi sa svojom nacijom. Da je oslobodi dugova. I on je Mađarsku oslobodio dugova. Onda je zakucao na vrata Međunarodnog monetarnog fonda i rekao im je, dugovi su otpisani. Šta vi još tražite ovde? To je bezobrazluk. Ali vrhunski bezobrazluk, zato što ovi naši stalno pričaju kako bi oni to, ali nekako im nikako ne ide. Znači, ti ne možeš da dođeš Međunarodnom monetarnom fondu i da kažeš bilo šta u životu ako nisi otpisao dugove, druže. Mislim, stvar je vrlo jasna. E sad, taj isti Orban finansira državnu školu na srpskom jeziku u toj istoj Budimpešti. To je državna škola koju država Mađarska finansira. I pošto sam video gde ide pedagogija u ovom smislu, nisam želao da mi dete bude osujećeno i oštećeno, ja sam se zapitao da li može dete odavde, iako nije, mada su moji iz Budimpešte došli u davnih dana, jel da, u Srbiju, Jugoslaviju, tada posle 1919. 20. I pitao sam se da li je moguće da neko odavde ide u školu tamo i da, mogle. I ona je prošla neke diferencijalne ispite, mađarski, dala je istoriju, prvu, drugu godinu, mađarsku istoriju, i upisala se u tamošnju srednju školu Nikola Tesla i odradila dve godine fantastične. I šta je ona naučila tamo? Ona je tamo naučila da uči. Zašto je naučila da uči? Znači, mi smo ovde imali taj problem da smo za svaku situaciju morali da je nađemo privatnog profesora. Znači, ja sam plaćao faktički školu koju ide i plus dodatnu školu, zato što smo, jel da, rekli da je sistem takmičarski orijentisan i da samo oni prvi koji savladaju lekciju,
Jel, da, čim oni savladaju, ide se dalje. Ove ostale... Uroše, dobrodošao u klub oko tih plaćanja tih ovih profesora. Slušaj sada priču. Kakav je sistem, kakav je model pedagoški u Mađarskoj? U Mađarskoj se lekcija uči dok najgluplji u razredu ne savlada lekciju. To se zove nacionalni interes. Prvo, ti razvijaš empatiju. Drugo, razvijaš solidarnost. Treće, razvijaš intelekt. Razvijaš širinu. Znači, oni nisu međusobno u tom razredu takmaci. Oni postaju istinski prijatelji. A to je ono, to je onaj deo obrazovanja koji se zove vaspitanje. I naš ono što je najinteresantnije, srpska zajednica, manjinska zajednica u Mađarskoj, spada pod najobrazovanija, ako ne i najobrazovanija, najprosvećenija manjina u Mađarskoj. Ima vrlo visok procenat visoko obrazovanih ljudi, što je zaista fenomen. I to je upravo... Zahvaljujući tome, znači, eto primjera, to su Srbi. Znači, može. Može. Ali, to mora da se primeni kao jedan opšti društveni trend. Zato što je Orban pokazao šta je društveni trend među Mađarima u Mađarskoj. I sad, on naravno na osnovu toga ukida razne slobode, ukida, znaš, a to je opet pitanje, na kraju se taj narod opredeljuje, jel da? On, naravno, zloupotrebio sve što se može zloupotrebiti. Ali opet postoji ono ali, jel da? Šta se dešava? Jel da? Ovo je problem što je Srbija, mislim, meni je fascinantno u stvari kolika je vitalnost ovog naroda. Meni je pravo čudo da se ovde stvari uopšte odvijaju, zaista. Računajući na to sa kakvim se sve situacijama susrećemo u svakodnevici. Znači, sada ne pričam samo o političkom životu, nego generalno o nečemu što su svakodnevne situacije, što je ono uspostavljen standard odnosa u jednom društvu, u medijima, uopšte poimanju okoline, poimanju ne samo temeljnih načela ovog društva, nego uopšte usmerenje, jel da, gde ono ide. I ti, znaš, meni je ovde sve zagrebano, od ekstremne levice do ekstremne desnice. Ja kad ih gledam sve zajedno, ti vidiš jednu opštu stihiju i konfuziju i jednu nemoć da se i jedna od tih ideja uopšte pozabavi ozbiljnije društvenim okolnostima u kojima nastaje. Imamo utisak da se svi oni bave samo sobom i sobstvenim fiksacijama, tako kažem. Su potpuno odrođeni od stvarnosti. Da kada bi se pojavila jedna recimo istinski socijalno orijentisana, ali istinski, dubinski socijalno orijentisana stranka. I namerno ću reći, da, baš leve orijentacije. Znaš, sa jednom socijalističkom idejom, ali ne onom vulgarnom real socijalističkom ili tim, nego sa jednom socijalističkom idejom da se u elementarnom smislu pokaže briga za društvo, briga za kulturni model, briga za politički model, briga za društvenu jednakost, onoj meri u kojoj u uslovima real kapitalističke provenijencije u kojoj živimo može da se sprovede. Da, znači, jedna sindikala, sve to postojalo, znači, ti vidiš, znaš, mi smo kao onaj čovek koji se zaglavio, pa kako kažu Kinezi, kad se zaglaviš, vrati se na početak. Ja toplo preporučujem povratak u 18. vek. Zaista, povratak među sve te sjajne ljude koji u vreme kada Srbija kao država nije postojala,
su zapravo pokrenuli te identitetske karakteristike, znači Dosite, ne znam, Paliulinac, pa onda Pale Solarić, pa nemam pojma sada da ne nabram kako se zove, Emilijan Janković peše, onda, mislim, to su ljudi koji su imali jednu dosta jasnu viziju toga na koji način ova sredina treba da se upiše uopšte tokove, uopšte te trendove koji su već uveliko zahvatili evropski kontinent u ono vreme. Ti imaš, recimo, jednu božanstvenu poemu o oslobađanju Srbije koju piše Dosite 1789. u godini kad je Francuska revolucija. Da. I to je izdato u Beču, ta brošura od recimo 10-15 stranica, to je jedna knjižica božanstvena, sa jednom ilustracijom, gravirom, to je jedan božanstven bakropis, bakrovez, i gde je Srbija u okovima na toj slici božanstvenoj, koji lome jedan evropski vladar koji je kao antički, da, sa onim neoklasicističkim ikonografskim obrascima, onda je tu jedan prosvećeni Evropejac isto, jel da, se on, sve kao komandant Mark, znaš, sve, taj stil, i tu je isto jedna alegorija pobede, jel da, Nike, i tu je jedan anđeo sa trubom, vidi se grad u daljini utvrđen, ta ilustracija je fenomenalna, a Srbija, koja je, da, do tog trenutka kleči, njoj se lome, jel, ti lanci, a ispred je štit sa čuvenim grbom Tribalije, odnosno onaj grb koji je 15 godina kasnije završio na Karađorđevoj zastavi, gde je Srbija prikazana kroz prikaz divljeg vepra kome je strelica zabodena u čelo. To je stari grb Srbije, to je fenomenalno. I ti kada vidiš tu scenu i kada samo pomisliš, pazi, to je iz iste godine kada je građanska revolucija u Francuskoj. Iste godine. Znači, to je jedna identifikacija, to je jedan trenutak koji je fascinantan, na koji, recimo, mi nikad nismo učili u školi. To sam ja iskopao, nije da se za to ne zna. A to znaju sve neki usko specijalizovani krugovi. Ovde se plasira stalno taj mit o 500 godina po Turcima. Ti si faktički sve te domete koji su fascinanti, koji su nama jako bitni i veoma značajni za uopšte identitetsku strukturu savremene ideje o Srbima i o Srbiji, u potpunosti izbrisane iz karakteristika formiranja tog nacionalnog identiteta, da kažeš. I to je onda veliki problem, znaš, mislim, nama je potrebno jedan, zaista, kako se to današnjim rečnikom kaže, reset, jedno restrukturiranje, pre svega je afirmativne provenijencije. Mi zaista treba dosta ozbiljno da se zagledamo u sebe i da se pitamo šta smo sve o sebi propustili. Jer učeći stalno istoriju ratovanja, mi smo propustili da razumemo šta je istorija razvoja ovdašnjeg društva. O tome si ti imao jedno, i to je za mene, izlaganje o tom, kulturnom, da, i istorijskom nasljeđu. To je jako važno. To je jako važno. Ne, ne, ne. Ti si možda jedan od jedinih koji sam ja javno vidio da o tome priča. To je jedan od elemenata ovdašnjeg potencijalnog preporoda. Mi ponovo kao u 18. veku, u 20-300 godine kasnije, moramo da uđemo u jednu novu fazu preporoda, zaista. Da se suočimo, da stvari počnemo da nazivamo pravim imenom i da razumemo, pre svega da poštujemo razvoj društva. Nama je jedna od najboljih istorija napisala Nemica poreklom odavde, točno njen otac je Istrijanin, ali
Doduše, to opet nije istorija koja je vezana za ideje o tom uzletu, savremenom uzletu Srbije, odnosno Srba u novovekovnoj istoriji, koja se računa od ova prosvjetiteljstva danas, već je na vrlo interesantan način napravila istoriju razvoja srpskog društva od 1815. do 1941. godine. Ona se zove Marijanin Čalić. Ona je profesor na univerzitetu, ja mislim, u Minhenu. I ta knjiga je prevedena i objavljena, mislim da je to čak njena doktorska disertacija bila. Ona je ovde prošla kroz vrlo ozbiljne arhive, ništa je nije mrzelo. To je jedna fascinanta, ta socijalna istorija, tako zove, socijalna istorija Srbije od 1815. do 1941. godine, koju je objavio i preveo je objavio Clio. Ja sam pitao Zorana Hamovića, pošto objavljeno je 2002. i 2003. Ja sam to kupio preko kupujem, prodajem, već ne znam. Nije mogla se nađe, mislim, ja oštampam svega 1000 primjerak. Ja kažem, Zoki, ovo treba se štampa u 250.000 primjeraka. Mislim, ono svako koji je pismeni u Srbiji treba da pročita, da prosto razume način na koji se ovdašnje društvo konstituisalo u tom jednom periodu koji se može nazvati čak i jednim dosta jasnim tokom vezivanja da, za građanske revolucije, počeo od Francuske pa do 1948. pa nadalje, i način na koji je to jedno područje koje je bilo dosta, kako bih rekao, pa nerazvijeno. Znaš, jedna je istorija Srba u Ugarskoj, a druga je istorija Srba u Pomoravlju. Mislim, to nisu isti procesi. Jedan je proces istorije Srba, a drugi je istorije Srbije. To su različiti procesi. Ali mi smo se stalno bavili istorijom Srbije, istorijom državnosti i time propuštali da u sebi usadimo istoriju društvenog razvoja od prednemanjičkog doba pa do danas. Mislim da je jedna vrlo lepa i zanimljiva istorija, vrlo uzbudljiva i vrlo, vrlo, kako bih rekao, usađena u evropske tokove, može se napiše sa fascinantnim rezultatima. Znaš, ti čak imaš prodore protestantizma među Srbima još na samom početku 16. veka. Ti imaš ugarskog premnića, recimo Petra Petrovića, o kome se ovde gotovo ništa ne zna, koji je u Pomorišju imao svoj posjed, koji je bio vrlo jak, vrlo snažan protestantski centar, i koji je bio povezan sa Anom Jakšić Banfi u Transilvaniji, koja je takođe bila orijentisana prema reformaciji. I to su toliko fascinantne priče, znaš, gde ti vidiš kako taj neki velikaški svet među Srbima, koji je nastavio svoj život u Ugarskoj, bio deo svih tokova. Njen brat rođeni od Ane Jakšić Mafije, mislim, čak bio da li u Wittenbergu ili Halderbergu studirao filozofiju u 16. veku. mi propuštamo toliko fascinantnih detalja o nama, tih pobočnih istorija koje jako mnogo govore, a u tom trenutku države Srbije nema. Ne znam zašto je to tako, ne mogu da razumem. Mi smo uvek učili ono, kao se znaje, kao eto Bože moj, spalili su kosti Svetog Save. Nikad ništa nismo učili o Banatskom ustanku, realno. Nikad nismo učili o tome, eto, pričamo o 1789. Već 1790. godine je bio taj Temišvarski sabor, gde je prvi put uopšte bila ustanovljena neki oblik autonomije, gde su Srbi tražili ne tada Vojvodinu, nego su tražili Banat,
da se Banat ustanovi, ceo Banat kao kao srpski entitet. Entitet, da, kao izrazito srpski entitet. I faktično su ga dobili, nego što je ovaj Habsburg, zaboravio sam ko je tada vladao, preminuo već iduće godine i faktički sve palo u vodu, pa se čekalo do 1848. 50 godina skoro. Ali mislim, to su toliko važne istorijske činjenice, mislim, sve te ljude koji su bili tamo prisutni. Da, pa tada je, ja mislim, na Temišarskom saboru, ako se dobro sećam, pošto je to sazvao ovaj mitropolit Putnik, pa je on umeđu vremenu preminuo. Pa je tada u stvari izglasan Stratimirović, koji je vladao, faktički sedeo na tom na tom prestolu mitropolija, mislim, skoro pola veka, tako nekako. Mislim, ja nisam istoričan, nemoj pamtim sve to, ali otprilike razumim što hoću kažem. Tako da, mi stalno gubimo nit sa tim jako zanimljivim toponimima sopstvenog društvenog razvoja. I on do te mere nije prisutan u svesti današnjih Srba, da je to u stvari jedan težak autogol. Težak autogol. I naš, onda nije ni čudo što se lako odrečeš prava na određeno prisustvo na teritorijama koje se nekada etnički zahvatao i kulturno, pa na kraju politički. Znači, u jednom trenutku je sve to objedinjeno u jednu državu za koju se sada namerno ovdašnje desničarske frakcije direktno zloupotrebljavaju, da upravo one ne daju odavde da, recimo, Srbi ponovo budu integralni faktor na Balkanu. Jer kao, eto, strašno smo prošli. Ali takve situacije u istoriji su se događale i drugima. Nije to nešto što je vezano specijalno za nas. Treba imati vrlo jasnu svest o tome da se odricanje toga, ti odričeš mnogo toga, a faktički se odričeš i ovoga ovde. To je ono što se ne razume. Ti se faktički odričeš i ovoga ovde na neki način. Jer to kad krene sa odricanjem, to nema kraja. Naš. A to znamo isto iz istorije. Mislim, to kad krene sa odricanjem, ćao. Dođu drugi. Šta je mene šta je mene Uroše fasciniralo? To je bilo pre neke godine i po dve. Neću naravno da imenujem gospođu, prijateljica mi je bila dobra. Da. 60. godina. Da, 60. Pa dobro, toliko imam ja. Skoro. Ali iduće godine. Ali čekajte sa samo ovaj sekund. Obrazovana žena. Rekao bih, emancipovana, ima pričice, ume da se nasmeje, da. nije isključivan, ni po jednom pitanju tolerantni, ima muža, dvoje deca. Ona Srpkinja, deklariše se kao Srpkinja, ona pojma nije imala šta se dešavalo, recimo, u Jasenovcu. No što ti to čuo? Uroše, znači, ona je gledala Dare iz Jasenovca film i zvala me telefonom, kaže, ja plačem. Ja kažem, dobro, u redu, me neću ti imenujem, zna ona sad, ona voli da ovaj gleda, ovaj moj kar. Žena,
pojma nije imala šta se dešava u Lazarevcu, to je bilo pre 50 godina. 75. Ok. Sad već skoro 80. Ja fali još 2 do 80, ja sam rekao to. I, znaš, pojedinačni primjeri su pojedinačni primjeri. Ja, mislim, mene zanima generalna orijentacija društva. Znaš, i onda i ti pojedinačni primjeri se utope u nešto. Hoću ti kažem jednu stvar. Ja sam otamo, kako se to nekada govorilo. I mnogi koje ja znam, pogotovo Beograd, jel, da koji je bio veliki sabirni centar, da ne kažem najveći sabirni centar svih južnih Slovena, počeo od 19. veka, postoje ta fiksacija, recimo ti imaš knjigu Mezimac, Dositejevu, koja je oštampana 1818. godine u Budimu, čini mi se. I sad imaš opet 3 ilustracije koje ti mnogo govore. Znači, 1818. Imaš fenomenalan portret Dositeja, gravira. Ispod toga, ako se dobro sećam, opet neka alegorijska scena sa njegovim likom. A sa desne strane, gde ide taj naslov, je ispod gravira Beograd. Pazi, Beograd... Beograd pre 19. veka zaista nije bio u nekom istorijskom smislu posebno bitan grad za Srbiju, sem u jednom kratkom periodu vladavine despota Stefana Lazarevića. I on posle njegove smrti odmah vraća Mađarima, čak su Bugari više vladali, ali sad postoji ta jedna, kako bih rekao, sveslovenska inicijativa gde ti imaš sada, već 1818. imaš panoramu Beograda, gde piše dole, na ćirilici piše Beograd u Srbiji. Iako Srbije još uvijek nema, mislim, to je jedna pokrajina Otomanske imperije, gde je sada Miloš u ime Porte zavladao, gde je ograničena vladavina, a on još dalje, oni Beograd i dalje, u potpunosti turski grad, u tom trenutku, znaš, mislim, oni kada gradi kona, grani ga van grada, mislim, to je u toj šumi, ili u Novčaru, ili u Kragujevcu, koji je bilo, jednostavno. I sada ti vidiš kako se jedan narativ polako gradi, kako se to, kako se ta priča gradi i kako ona ide ka svom ovaploćenju, da je danas Beograd zaista postao taj nekadašnji nebeski Jerusalim srpstva. On je izgrađen da bude ovo što je danas. Znači, u njega se dolazilo i slivalo sa svih strana. Je li tebi ikada palo napad, recimo, ti si na Terazijama i tu je hotel Moskva i ti staneš ispred hotela Moskva i gledaš u hotel Balkan. Koliko imaš godina? 54. Eto, 54 godine. Je ti znaš šta piše na pročelju hotela Balkan? Ne. Eto, vidiš. Eto, ti sad si optužio tu ženu. Jeste. Ti ne znaš šta piše na pročelju. Istina. Zadužbina? Zadužbina Samuila i Goluba Janića iz Mavrova. Mavrova, znaš ti gde je Mavrova danas? Znači, Samuil i Golub Janić iz Mavrova su podigli onaj fenomenalno modern do jaja, kako bi rekli današnjim uličnim rečnikom. Taj čudesni hotel koji je jedan od zaista kapitalnih toponima Beograda kada si u njemu. To su dvojice iz Mavrova. I sad zamisliš šta ovi danas grade kakve strave i užase. A ovi ljudi su to napravili potpuno po svetskim merilima i standardima. To su iz Mavrova došli u ono vreme. A onda dijagonalno odatle, kada sad pogledaš,
okreneš se sa tog istog mesta i pogledaš palatu Igumanova, koji su sada vratili one stari, bronzani, bronzano, ove, kako se zove, statue, to je stvari jedna celina, četvoro. Znači, to je zadužbina Igumanova. Znači, odakle je došao Igumanov? Piše sve na zgradama. Došao iz Prizrena. Znači, u centru Beograda imaš dve ludačke hipe, a mislim, plati Igumanova još luđe od Balkana. Mislim, to je art deco, mislim, to je internacionalni stil bez greške. I pritom je pripadao faktički pravoslavnoj crkvi. Sad zamisli kako je naša crkva bila u to vreme kad je imala takve ideje, znaš, da uopšte prihvati, pošto je ona danas potpuno, mislim, u ideologijama najruralnijeg kiča. A zaista, mislim, to je ono srce te boli. To je jedna od vodećih ustanova kod nas. To je srce te boli. Kako je došlo uopšte do toga? Ali ti gledaš, tu svest je imao čovjek koji je došao iz Prizrena. U Beogradu svest je imao čovjek, dvojica, braća koji su došli sa Mavrovskog jezera. Jesi ti bio tamo ikad? Znaš šta, da odeš sa mnom, pa da odemo poslije na Galičnik. To je za današnje pojmove Bog rekao lako noć. Ali tako nije bilo u starom svetu. Prizren je bio ozbiljno mesto. I čak i to Mavrovsko jezero, taj Galičnik je jedno čudo od sela. A, mi smo izgubili dodir sa tim svetom. Mi smo izgubili dodir sa sobstvenom tradicijom, sa sobstvenom kulturom. Kažem ti, mislim, nisam želeo da umanjim tvoju poentu. Naprotiv, hteo sam baš da je pojačam. Postoje mnoge stvari koje ni ja ne znam, ali mi pričamo o stvarima koje su oko nas, koje su nam dostupne, znači koje ona, nikada nismo osvestili, a 1000 puta smo prošli tud. Sad zamisli u današnjoj svesti bilo koga, znaš, Jasenovac, drama, to mora da se osvešćuje na jedan drugi način. Znaš, zaustaviti se samo nad žrtvama je, kako kažem, poprilično tegobno, jer nama su potrebno je da razumemo procese koji su došli do ovog našeg stanja. Ali dubinski, ne sada da okrivljujemo ovo ili one što su realizovali neke svoje iskrivljene planove, ili što oni koji su bili protiv toga sa tim sredinama nisu na adekvatan način distancirali od toga. To su sada priče koje su mnogo kompleksnije. Ali ono gde mi možemo da shvatimo, to je da ja vidim vezu, koliko god to paradoksalno zvučalo, između palate Igumanova, između Janića hotela Balkan i recimo tradicije stripa u međuratnom periodu, 30. godina, u Srbiji pre svega, koja je fascinantna, i recimo fudbala u istom periodu, i recimo sličica fabrike Šonda. Za mene je kultura jedna objedinjavajuća ideje i predstava o tome gde se društvo nalazi u određenom trenutku. Pa zar nisu bili to delovi subkulture koje si sada navodio? Ne. Da su mi oni... Subkultura je deo kulture isto. Mislim, okay. To je jedna... To je, nije toliko subkultura, to je jedna narodna kultura. Znači, da, pre svega, to je kultura svakodnevice. Znaš, to je, tako bih je nazvao. Znaš, to je kultura svakodnevice u kojoj se određeni dometi civilizacijski, određene ideje opredmećuju u svakodnevnom životu. Znači, to je bilo društvo već pre rata, pa samim tim je bilo još lakše posle rata, vrlo modernističke orijentacije. Izrazito modernističke orijentacije, zaista. I u mnogim segmentima, prosto, kako kažem, opet se vraćamo na pitanje prosvećenosti, taj deo nije uspeo da zahvati najšire društvene slojeve. Znaš,
na tome se radilo, ali drugi rat je to na neki način prekinuo, je došao nova ideologija, ali su oni makar u tom smislu imali ozbiljne domete, zaista. Ali, znaš, mi moramo da razumemo do koje mere je nama to jedinstvo i razumevanje sa onima koji su nam najbliži i dalje potrebni. Nama su zaista Slovenci, Hrvati, Makedonci i Bugari čak najbliži. Mi se sa Grcima ne razumemo. Mislim, ja ne znam šta mi on priča, da li me razumeš. Pa ajde makar s ovima što razumem šta govore. Evo, juče sam gledao, na primjer, neki dokumentarac o Titovim ženama, vrlo interesantno urađen, gde su bez prevoda pustili i Slovenca, pa čak i jednog Rusa. I uspeo sam manje što razumijem Slovenca, pošto sam ja u Sloveniji već bio u vojsci, gotovo bez problema. Ako si malo fokusiraniji, nije to toliko različiti jezik. Ali za neko ko nema to iskustvo, to je sad već problem. Bio sam tamo s 2006. s jednom našom glumicom i ona je gledala u natpise kao da su na Svahiliju. Meni je to bilo fascinantno. Pogotovo za neko ko se bavi jezikom. Da, mislim, njoj jezik je elementarni deo profesije. I to ti kažem, mi nismo usamljeni na ostrvu. Svi su ratovali sa svima. Mi smo imali sreće da, recimo, sa Hrvatima koji doživljavamo kao nekog s kim imamo ubedljivo najkompleksniji, najteži odnos za savlađivanje u ovom trenutku. Faktički do 20. veka nismo učestvovali u kafanskoj tuči, da tako kažem, figurativno. Zašto je to došlo baš u 20. veku? Treba razmotriti. Mislim, postoje, kako kažem, mi dalje delimo isti jezik, iste imena. Znaš, ti kad odeš tamo, kako ti kažem, to je moja otačbina, bukvalno. Meni se otac tamo rodio. Da li me razumeš što hoću ti kažem? Mislim, ja ne želim da mi bilo ko oduzme pravo na to da je i Hrvatska moja otačbina. Moji koreni su odande. I to vrlo duboki koreni. A ja toga ne želim da se odreknem. Možda Vesić, da, ali Vesić iz Kruševca. Ja ne. I postoje mnogi kao ja koji ne žele da se ta nit prekine. Znaš, mi moramo da nađemo modele sa svima. Teško da će bilo kakav oblik zajedničke države moći da se stvori. Mislim da su ovi konflikti namerni uređeni da do toga ne dođe. Ta priča o Srbiji u Europskoj uniji, to je šuplja priča. To se neće desiti. Za mog života sigurno, a čini mi se ni kasnije. Mislim, to nema šanse. Mislim, ne znam da li je svima to jasno. A pogotovo da prime dve države sa jasno profilisanom sekularnom, ali ipak islamističkom ideologijom, to tek nema šanse. U Evropi? Pa onda vi ne poznate Evropu. Drugo je to kad su oni kod njih tamo. To je nešto sasvim deseto kao naš. A drugo je kad imaš faktički dve države i obe su pod protektoratom. Gle, čuda, stvarno, kako to moguće. A kao Folsburg Srba, majke ti. To su trikovi koji su fenomenalni. Mislim, tu se igra jedna igra koja je fascinantna. Mislim, da ne ulazim sada dalje. Ali mi ne treba time se bavimo. Znaš, mislim, to nije naš problem sada najveći. Najveći naš problem je obrazovanje, zdravstvo i kultura. Manite se vojske, manite se policije, manite se toga više, to je u redu, toga će biti, hvala ti Bože, za toga uvek imamo materijal. Za toga uvek imamo materijal. Ali ono gde je nama potrebno kao ključna društvena orijentacija, i tu su, nažalost, moram da kažem, komunisti bili najveće patriote,
najveće patriote su upravo te tri faktora koji su u njihovo vreme radili besprekorno. Da, to potpuno suludo. Besprekorno. Da. Ne, ne zvuči uopšte suludo. Ne, suludo zvuči novim generacijama. Ne, to suludo zvuči novim generacijama koje su zatrovane narativima koje su došli iz Amerike, koja je uvek bila ortodoksno antikomunistički orijentisana. I normalno nama se to naplaćuje i dan danas. Nemoj zaboraviš, postoji isto jedna vrlo interesantna situacija o kojoj isto redko ko razmišlja, to je da Srbi su dobili podršku Zapada oba puta kada su rekli ne Rusima. Prvi put je bilo posle 1918. a drugi put je bilo 1948. Naravno, iz vremena su nas bombardovali i 1945. baš oni. Sve ja to znam. To su kompleksne priče, to hoćete kažem. To su kompleksne priče. 1999. majku, majčinu uzešeno. To su kompleksne priče i sve vreme je važno razumeti šta ti u stvari želiš. Ključni problem Srbije vekovima je neujednačena prosvećenost, odnosno neprosvećenost. Neprosvećenost, znaš, suviše je velika razlika između života u Beogradu i Svrljigu. To nije normalno. To zaista nije normalno. Ja ne mogu da optužim, znaš, sada dan kažeš, jao, cijela Srbija u Beogradu, pa gde će? Jeste vi išli, ja non stop idem po Srbiji. Ja isto kažem, ja ne znam gde. Sad sam išao po Hrvatskoj, pa nije to tako u manjim mestima. Nije to tako. Imaju identitet, imaju karakter. Nemaština jeste. Slična kao, ali stepen uređenosti je bitno drugačiji. I to je veliki problem. Ali nije bilo tako da je 1991. godine. Mislim, moja majka je radila u Zavodu za urbanizam i komunalnu delatnost upravo na uređenju grada Srbije. Dakle, ta deregulacija i ta jedan divljački, pa čak se može reći i onako rudimentarni, sirovi primitivizam koji se tada promovisao upravo sa vrha vlasti 90-ih, da se u stvari ne bi shvatilo kako se tu igra oko transfera kapitala iz javnih u privatne džepove odvila već tada, a sve pod paskom da odbrane interesa odvila, onda embarga i ove patriotizma, onda uvutiš, mislim, sve znaš da ti ne pričam šta se sve izdešavalo. Taj model se nikada nije zapravo vratio u tu Pandorinu kutiju iz koje izleteo 1991. zvanično, ali on već bio na neki način u igri i nešto pre toga. No, tad je otvorena ta Pandorina kutija na celom prostoru, izletelo je svud. Izletelo Jest, i to je sve postalo iracionalna ludnica. Jeste, to si upravo, da. Ne mogu da ti protivurečim, zaista je tako. Ali on ovdje ima određene specifične karakteristike zato što je, upravo zato što mi jedini u tom smislu nismo imali neki spoljni faktor koji bi rekao može da ovdje. Nismo. Razumeš. Svi svi drugi jesu i da. To je bila klet naša u toj situaciji, ali Uruši, nešto želim da se vratim. Ovo mi je sada bilo fascinantno. Kad sam ja bio doveden u situaciju da kažem, pa ja stvarno nemam pojma šta je pisalo na toj zgradi. I ovu celu i strašno interesantnu istoriju hotela Balkan. I sad, i onda ste to lepo nazvali pobočni delovi srpske istorije. Znači, da. Mi još nismo savladali, evo recimo, baš kad se tiče ove nove generacije, koje mogu da dobiju inspiraciju od ovakvih emisija, iz ovakvih izlaganja. Pa, jer su one i edukativne. Kako uopšte mi možemo da njima pokažemo šta je stvarni identitet
srpskog naroda, srpske kulture. Da, pa to je kompleks. Srpskog naroda, koliko nama tu treba vremena. Onda me zaboli ovde. Da. Koliko mi stvari, ne znam, koliko je tu fantastičnih ljudi bilo. Ma, ne, nestvarno, ma nestvarno. Pa to kažem, važna je ta orijentacija da se izađe iz istorije koja se stalno bavi istorijom državnosti, a ne istorijom društvenog razvoja. Mislim, nama je potrebno da u te udžbenike istorije za osnovnu školu već i srednju školu još više uđu elementi ovoga što sam ja pričao. Da ta deca moraju da znaju ko su bili erdejski grofovi Brankovići, kakva je bila njihova borba za uspostavljanje srpske autonomije, čak i državnosti u okviru Habsburške monarhije još u 17. veku. I to pre dolaska Čarnojevića. I da je taj čovek napisao najstariju postojeću istoriju Srba. Ona nikad nije objavljena, ali ona postoji, mislim, sačuvana. Pa to je, ja mislim, neki 10 tomova. On je to pisao u tamnici. On je bio zatvoren posle tog zahtjeva. Eto, tako su Habsburgovci odgovorili na njegov zahtjev. To su erdejski grofovi. Njegov brat, Sava, bio je dali jegarski, ja mislim, možda jegarski vladika ili ne mogu se tačno setim, ali to su vrlo, vrlo znameniti i zanimljivi istorijske ličnosti u jednom takođe važnom istorijskom trenutku, jer je upravo posle tih zahteva i došlo do Seobe Čarnojevića 10. godine kasnije, tako nekako. To su ljudi koji su izbrisani iz našeg identiteta, ljudi kao što je recimo Atanasije Stojković, koji je autor prvog, ako kažemo, savremenog romana kod nas, zato što ga je Skerlić negde označio kao to je trash, znaš. To je Skerlić tu ocenu dao toj svoj čuvenoj knjizi iz recimo 1910. ili 12. i otpisao ga, i od tada se to uzimalo kao zdravo za gotovo. Znači, ti otpisuješ tako ljude koji su vrlo važni prosvetitelji, recimo taj Atanasije Stojković koji iz Rume je bio pisac po Dositejevoj molbi prve knjige na slaveno srpskom o fizici. Tri toma. Znači, on je tvorac prvog romana, on je tvorac prve knjige na savremenom, jel, tadašnjem srpskom jeziku o fizici iz 1803. Znači, još ni ustanak nije bio u Srbiji kad je on objavio te knjige. Na kraju je on bio na čelu, on je bio dekan, odnosno ne, on je bio rektor univerziteta u Harkovu. I omogućio da još dvojica Srba posle njega budu, zaboravio sam imena, takođe rektori univerziteta u Harkovu. Taj čovjek treba da ima ulicu u centru grada. Znaš, Sava Tekilja treba da ima ulicu u centru grada, ne na Crvenom krstu. Znaš, ti imaš takve čudesne ličnosti koje su potpuno propuštene da budu integrisane u deo tog srpskog nacionalnog identiteta, a ključni su za naše današnje postavljanje. To su ključni ljudi. Ispostavljaju se su ključni ljudi samo oni koji su uzeli pušku u ruke. Neće biti. Neće biti. Ne, naravno. Naravno. Znaš, ali to je jedna gorštačka kultura koja je to stvorila kao ideju. Moramo da razumemo isto ko je naselio Srbiju u Pomoravlju u 18. veku da bi razumeli uopšte to poimanje. Mada oni sami sumnjaju da bi oni to radili. To je uvek, ne znam, znaš, Karađorđe sve te ljude zvao u Srbiju.
onog trenutka kada su uspostavili neki režim. Znači oni su svi bili povezani, dovoljno je da pogledaš, odeš u Brankovinu i pogledaš kako je crkvu izgradio kako su crkvu izgradili Nenadovići. I kad pogledaš tu crkvu tada, s početka 18. veka u Srbiji koja je uvek pod turskom vlašću i kada pogledaš ove današnje bogomolje kako se grade, to je da se krstiš levom i desnom. Su ti ljudi bili savremeniji u datom trenutku od ljudi danas. I onda ti taj pad nije jasan, znaš. A je te kad sam video sada njihovu riznicu, bio sam posle 44 godine u Brankovini i uživao sam, zaista. I svaka čast lokalnom parohu koji to drži na vrlo visokom nivou. E da, a mnogo važnije, pored crkve je otvorena i škola. Škola, druže moje, lepi, dragi. Oni su znali zašto ratuju. Za školu, da ta deca mogu se školiti. I oni su ostavili školu u autentičnom stanju iz tog perioda, sa sve klupama iz tog perioda. To je čudo otići tamo i vidjeti kako to izgleda. Gde su deca, pošto nije bilo papira, učila na drvenim tablicama uz pčelinji vosek. Čoveče. I onda režu po tom vosku, pa ga onda istope, pa onda opet naprave novi sloj, pa onda opet po njemu. Ili na pesku. Znači imaju drvenu jednu, kako bih rekao, kutiju manjih, jel da, ivica, i onda tu pospu pesak i onda po pesku sve, pa onda prebrišu, pa opet. Znači ta želja da se bude prosvećen, i ti ciljevi koji su imali ti ustanici tada u tom dobu i sve ovo kasnije što je nastalo, to je jedna takva disproporcija da je veliko pitanje zaista kako probuditi taj svet, pogotovo u unutrašnjosti. Kako probuditi taj svet u unutrašnjosti da im kažem nemojte da gledate šta se dešava ovdje tamo, probajte da napravite najbolji mogući svet tu gde ste. Najbolje moguće. I to nije uvek pitanje novca. Novac je bitan, ali nije uvek pitanje novca. U kom smislu nije uvek pitanje novca? U smislu da te odluke ne zavise samo... Znaš, nekad je potrebno da je u stvari zajednica složna oko određenih interesa. I onda će taj novac ujedinjenjem različitih faktora da se nađe. Znaš, ali... Da, onda opet jeste novac, mislim, ali je prvo ujedinjenje oko zajedničkih interesa, istina. Slušaj, novac je samo ekvivalent dobara koje se stvore. Ti ako ne stvoriš ništa, novca nema. Znači, opet se vraćamo na isto, šta je stari novac ili aktivnost. A usmerena aktivnost čuda može da napravi. To ja mogu kao neko koji je samostalni umetnik i koji sve vreme izmišlja svoju karijeru već 33 godine uporno, mogu najbolje ti svedočim. Ja sam i dalje aktivan umetnik, aktualan umetnik, svih ovih godina. Uspeo sam sačuvati koliko toliko vitalnost, znam svoj posao i svaki put moram da smislim šta ću da radim. Posle toga, i to u okolnostima koje mi uopšte ne idu na ruku. Znaš, ti savremeni umetnik eksperimentalne orijentacije sa radovima koji uvek preispituju sadašnji trenutak i u tom smislu su rizični. Da uopšte osmisliš šta ćeš da radiš, da ostaneš dosledan u tom ideji i koncepciji. Posle toga da uspeš da to plasiraš da bi mogao da živiš od toga i od prodaje tih radova, bi to sasvim pristojno. Znači, može. Ali usmerena aktivnost. Da, ja ne radim u državnoj firmi, ja ne predajem na državnom ni privatnom fakultetu, ja živim od onoga što osmislim. Ja ulazim u oblike saradnje, evo, ove razne stvari koje
sam pokupio u životu, sam, ne znam, plasirao onda u nekom kvizu, opet isto sa idejom da se pokaže da zabava može biti prosvećena i da može biti, i da prosvećenost može biti zabavna. Može biti izrazito zabavna. Čak zabavnija nego ljušćenje karata po 8 sati. Mene istinski uzbuđuje kad saznajem nove stvari. To je fascinantno kako ti se sve svetovi otvaraju. A onda kada saznanje pretočiš u znanje, tada kreće prava igra. Jer saznanje je nešto što se zagrebe, znaš, uvijek da. Se nešto sazna, ali, da, da. Ali znaš, mnogi misle da, a pogotovo u današnjem vremenu kada je saznanje toliko dostupno, svi misle da je saznanje znanje. Ne, nije. Znanje je primenjeno saznanje. Znači, ovog trenutka kada to saznanje postaje deo jednog integralnog, kako bih rekao, okupljenog i filtriranog koncepta, onda znanje postaje upotrebljivo i korisno kako za tebe, tako i za zajednicu. Pa da li bi onda Uroše mogli današnje vreme da formulišemo kao vreme dezinformacionog saznanja? Ha, to je zanimljivo, da. Znaš što, svašta se podmeće, naravno, i to je problem. O, današnje vreme je više vreme stavova, a manje vreme činjenice. Kad stavovi zamene činjenice, onda smo zaista u problemu. I onda ljudi s lakoćom plasiraju svoje uverenja, a da ih pritom nisu ni proverili. I onda imamo taj jedan šum, zato što ne postoji, suštinski ne postoji kritičko mišljenje u klasičnom smislu, niti dijalog koji vodi do razrešenja nečega, već je to jedno međusobno dranje, jel da, i otprilike to je jedna kakofonija svakojakih stavova koji se nadmeću, opet to nadmetanje, jel da, među sobom, za prevlast. Za dominaciju, za prevlast, da. Tako je, za prevlast, to je pravi izraz, da. Da. Ha. Dosta. Ne mogu više. Uroše, može, nemam ovaj ništa protiv. Okay. Prvo, hvala ti što si našao vreme da budeš gost kod mene. Ej, uživao sam, zaista. Znaš šta, ja sam ponekad sporije, moja misla se rađa. Znaš, nije lako govoriti konsekventno o nečemu, pogotovo što ja nisam došao da plasiram unapred određene stavove. Ti me pitaš i sve to što mi ti i vi koji stojite iza tebe pitate, pokušam da formulišem u neki jasan iskaz, a da ne opterećujem to nekim akademskim govorom. Znaš, mislim da je važno to na neki način prevesti, zato se možda toliko i mučim da ljudima to bude jasno, a da opet ostanem utemeljen u tim činjenicama oko kojih sam toliko insistirao. Ja za veliku većinu stvari koje sam ovde izdeo nisam stručnjak, nisam neko ko može ti pričati o tome kao kvalifikovan čovjek, ali sam dao sebi slobodu kao autor i umetnik da pričam o tome kao misleći čovjek. A to se često prenebregne, da je jako važno da misleći ljudi iznose svoje stavove nečemu, pa makar i, kako bih rekao, u nekom smislu nepotpune. Bravo. Ali, ali opet utemeljene u nekoj ideji koja nosi pozitivističke odlike. Znači, ja sam svakako za pozitivizam, ja sam neko ko smatra da je utemeljenost u činjenicama najvažnija. A sad, pitanje interpretacije često ume da bude pa i problematično,
u zavisnosti od toga kako ko ima ideološki sklop ili ideje o svetu, ove ili one orijentacije. Sad, neko od nas je više orijentisan ka jednoj ideji, ka drugoj. To ne znači da ne možemo vodimo dijalog. Nažalost, to ne može uvek i u svakoj situaciji da se sprovede. Nemali broj ljudi su krajnje netolerantni, agresivni, ali čak i da ne delimo iste političke stavove, to ne znači da ne možemo da vodimo primerene dijaloge i da makar čak i u tim dijalozima da se ne dodirnemo sa strane te politike, nađemo opet konsenzus ili zajednički interes u onome u čemu je to moguće, a to je, ja mislim, pre svega jedna samoodrživa orijentacija društva koja nam je neophodna zaista svima i da razumemo da je jako važno da uđemo u, da je tako nazovem, politiku svakodnevice, da budemo deo sveta u kome se krećemo, da ne moramo da budemo totalno upućeni, ali da razumemo i Jasenovac i Hotel Balkan, jer će nas to učiniti mnogo većim patriotama nego busanje u srpske grudi. Dakle, prvo razumite svet oko sebe i to će biti već dovoljan korak za dalje. Uroš. Hvala i tebi, Vuče. Hvala vam na... Hvala i vama. Na ovoj lepoj sugestiji i poruci gledalcima za kraj. Da, bio je to izuzetno za mene lično. Zanimljiv razgovor, prosto bih rekao slatkiš. Znači, u ovom razgovoru sa Urošem Đurićem sam se osjećao kao dete u radni slatkiš. To sam ja. Ja se nadam da ćete vi, neki od vas, imati sličan takav utisak posle slušanja i gledanja ovog intervjua. U svakom slučaju, poštovani gledalci, hvala vam što ste bili još jedan put na kanalu X33. Zapratite nas, lajkujte nas, to nas svima znači, besplatno je i naravno do sledeće emisije. Čujte se.